Iako je od nestanka prošlo već 29 dana, Nenad ne gubi nadu, gleda pozitivno u ishod istrage i nada se kako će se zajedno sa živim Matejem vratiti u Split. Očajni otac Nenad Periš pomno prati svaki korak potrage za sinom i kaže kako ima potpuno poverenje u srpsku policiju koja predano radi svoj posao. Periš kaže da policija dalje namerava da traga za Matejem i da ne postoji nikakvo vremensko ograničenje potrage. Pokušavam da ne slušam neproverene informacije i one sa strane. Meni najvažnije je da Mateja pronađemo i da se zajedno vratimo kući. Neka se posle razglaba šta je bilo, zašto je bilo i kako je bilo. Dobio sam informaciju da ću se ponovo sresti sa predstavnicima srpske policije kada im kolege iz Hrvatske ponovo dođu u Beograd. Možda do tog susreta dođe do kraja ove nedelje, kaže Nenad Periš za Slobodnu Dalmaciju.